Od 14. januara 2019. godine ljubav Marka Miljkovića i Lune Đugani stalno je na nekom ispitu. Ali vrlo često taj ispit se završi raskidom. Zato ovu epizodu posvećujemo svim raskidima Lune i Marka. Iako smo prošle sezone obrađivali istu temu, red je da se podsjetimo nekoliko najbitnijih raskida iz Zadruge 2, nakon Zadruge, pa i sada u Zadruzi 3. Krenut ćemo ovako redom. Sećate se kako je Luna samo nakon 15 dana veze sa Markom Miljkovićem napustila zajednički krevet, a on je bio oštar na jeziku. 4 minuta imaš, Luna, 4 minuta. Evo, veruj mi, 4 minuta. Otraću te u 3 p***e lepe p***e. Neću ja čujem za tebe, ti jasno? Nakon ovoga oni su se pomirili, a novi raskid usledio je već u februaru. Ne znam... Kako možeš da misliš da ti moja uteha? Pa... Šta pričaš više? Šta izgovaraš pa, to? Pa ti to radiš. Zašto mi izgovaraš te stvari? Da moguće da imaš tako miršanje previše? Ali kažeš, ti me navodiš. Da kažeš, na kraju samo čekam da kažem da sam se smula s tobom jer mi se jebalo! I tada su prešli preko svega. Mjesec dana je bilo sve idilično, kao u najlepšoj bajci braći Grima. A onda se je prvi put u njihovoj vezi spomenulo ime Nenad Marinković Gastos. A evo i zbog čega. Izvini, ali gledaj, stvarno, evo iskreno da kažem, ti s njim nećeš moći da se družiš kada izađeš. Mislim, ono, dobro, okej. Okay. Imala si seks sa čovekom, to je jako glupo sad, mislim. Meni će to smetati. Dobro, ja, iskreno, ko je rekao da ću da se družiš s njim? I te kako će mi smetati. O dobro, kako, kad sam ja... Čekaj, moguće da ti se ovo radiš, ti smo pričali o tome 100 puta o mom i njegovom odnosu. Ja ti kažem, samo nisi se lepo izrazila, to si tako trebala da kažeš i to je to. Šta moram to ovdje ovim ljudima da dogovorim, ne mogu tebi da kažem. Ne moraš, ja ti kažem, nisi se lepo izrazila. Nekako kada posmatramo sve njihove raskide, moramo se složiti da je Marko uvek taj koji ostavlja. Sam razmišljao, znači, nema šanse da nastavimo, nema šanse. Znači, evo, ti si meni odmah kontrirala, znači, ja sam rešio da prekinem i ti, i to je to. Sećate se kada su pred Uskrs 2019. raskinuli. I baš tada su trebali da se slikaju za naš portal. Ne pričam sa Mićom, ne pričam ovo, kurac, a ti se ližiš s čovekom koji mene konstantno okay, provocira. Sama se idem slike, sama da se slika, mrš. Mrš ti. Jedna od najgorih svađa, ali i najgorih raskida bilo je kada je Marko Luni uzeo medu koji je u tom trenutku mnogo značio. Što mi brišeš to? Što mi brišeš to? Da ne ređuješ. Kad ga budeš vratila, vratit ću ti lučku. Neću vratiti ništa. Doviđenja, prijatno. Ćao, prijatno. Njihov raskid odjeknuo je kao bomba kada su 2 dana pred veliko finale Zadruge 2 raskinuli. Drago mi je što smo ovde. Pitala si me to pitanje, odgovorio sam ti, ja te molim da me ostaviš. Ne, hoću da me slušaš. Zato što si mi ti ovo radio, da se na današnji dan osjećam ovako odvratno. Izvini. Odvratno se osjećam. Iznevereno, odbačeno. I nakon ovog raskida pamtimo još jedan. I to kada su bili napolju. Na ovu temu razgovarali smo sa Lunom Đugani na snimanju novogodišnjeg programa. Ne znam šta da ti kažem, desilo se sve bukvalno u roku 2 dana. I onda su ušli u Zadrugu 3. Ubrzo se pomirili, a onda je usledio novi raskid i to zbog Nenada Marinkovića Gastosa. Drugi deo. Ne možeš da kažeš to! Odmah zamišljam drugu devojku pored tebe, ne možeš! Ne možeš da kažeš to! Ne možeš da kažeš to! Ne možeš da kažeš to! Ne ponašaj se tako! Ne možeš da kažeš! Luna, pre, šta ti je možeš? Ne možeš da kažeš to! Kako? Smiri se, evo! Da kažeš druga devojka, te ne bi laga! A onda je usledio još jedan javni raskid. Stvarno poželim sreću Gastosu i Luni, čim izađe odavde, ako Gastos može da uđe, bilo bi dobro da se oni smuvaju. Poslednji raskid, ali i pomirenje, bilo je pre nekoliko dana. Čekaj. Bilo ko, dodatno ću sada joj stanem na kičmu. Ja, lično, razumeš? Da sam bio dobar iz matematike, sigurno bih znao da sračunam koliko puta su Marko i Luna raskinuli, pa se pomirili. I dok smo spremali ovaj specijal, njih dvoje su i dalje bili zajedno, tako da izvinite ako se nešto umeđu vremenu možda promenilo. Hvala vam što ste ove nedelje bili sa nama. Ne zaboravite, čitajte portal telegraf.rs i ono najbitnije, ostanite odgovorni.